Veoma mi je drago što sam došao ovde, ovaj lepi dvorac Anđelića. Normalno da nisam zamišljao da je to ovako lepo kao što je lepo. Kamo sreće da ima još takvih porodica, da vrate dug mestu gde su ili rođeni ili proveli određene godine svoje mladosti. O Lenki je malo tragova bilo, ja sam skoro sve pobeležio i citirao u ovoj mojoj studiji, zato što ipak postoji zavet porodice Dunđerskih da se o Lenki i o njenom tragičnom odlasku ne govori i ne piše.